organizaciji Crvenog krsta Petrovac na Mlavi i Instituta za transfuziju krvi Srbije u sredu 4. septembra biće održana akcija dobrovoljnog davanja krvi u vremenu od 9 do 14 časova. Septembar je mesec, završavaju se godišnji odmori, počinje školska godina, prva sreda je svaka rezervisana za akcije dobrovoljnog davanja krvi. Pozivam sve naše dobrovoljne davaoce krvi da sutra, to jest u sredu 4. septembra, dođu u prostorije Crvenog krsta i da daju krv i time pomognu onima kojima je krv neophodno potrebna. Mi smo u avgustu imali dve akcije, u septembru ćemo imati jednu, u oktobru ćemo opet imati dve, tako da ovo je prilika da naši sugrađani saznaju kada mogu da daju krv i još jednom ponavljam, sutra u sredu od 9 do 14 časova akcija će se održati u prostorijama Crvenog krsta Petrovac. Dajte krv, jer krv život znači.